Živatele! Leči na kita! Šta sad? To me pa... Ej! Evo, spavi! Ajde! A! Ovo je leči oblak na kita! Pom pom para para pom pom pom! Ona je leči na slona! Pom pom para para pom pom pom! Koji slon to je onaj? Onaj, to ti tu, lezi tu, ajde. Ovo je Mile! Ovo je... Lezi. Ja sam legla. Intervju, viju, viju, viju. Viju. Sad smo nije. Sad smo... Ti imaš ovako? Da, snimam. O, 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 o. Ali ne mora to da znači, gdje da vidiš? Da ti snimaš. Snimaš, snimaš. Ali to onda poslije ne možda zakačiš. Hoćeš tako? Da. Ovo je intervju sa Pira Martinom i Milicom Crkvinom. Znam da ti nisim ovo? Sam isključeno ovo intervju sa Milicom Crkvinjakom i Pira Martinom! Hoćeš da vidimo ono naprijed? Evo. Daj. Daj, malo. Aha, to je to. Sad mene si. Ovo je intervju sa Miletom, gospodinom Miletom. E, tako. Evo ga, Mile, govori nam što! Hoćeš slušati ti? Hoćeš učiti? Je gotov domać? Je složena soba? Je krevet namešten? Je su stvari? Ovo je bilo smešan, ovo je bio smešan slučaj! Ali se više nikad neće ponoviti. Ovo je Milica koja se plaši kamere. Šta si rekla? Ovo je moj tata, kako skače na nas?